Kasnije danas ćemo da igramo FIFA Mobile. Igramo protiv Schalkea. Da vidimo ima li šta dobro u shop, da kupim nekog igrača. Ima šta dobro. Marke. Nema ništa posebno. 67, da bi ga kupim. Ne, ajde mi odmah da krećemo sa utakmicom. Nećemo ništa drugo. Laga mi. Sad. Evo sad. Tako krećemo. Koristit ću ovaj tim. Sad sam kupio do uglasa pre 2 minute. I odmah krećemo. Play protiv Schalke. Ovo su moje brojeve gura. Douglas da bače Osorimu, kako se ovaj zove, čudno mu ime. Evo ga, Douglas. Opet njegov auto, vidiš da, kako... A ne, ajde, sprečite ga, uklizaj. Dobre! A nije, nema veze. 12. minut već. Ajde, brzo, možeš ti to. A ne. Ajde. Spati. A ne! Crveni! Još crveni, ajde odbrani ovo. Ne bre, odmah neki gol. Sve sudi crveni. Pipnem ga za ruku, crveni. Gol. Kako sam ga ovdje prešao, brate. A brojave gura. Ova igrica zna ponekad iznervira. Obavezno subscribeujte kanal Sve i svašta. Dobar je kanal. Snima nekad sa mnom. A ne, šta si ga promašio, brate? O, kako go, bre, bravo! Osorio! Kakav go, bre! Kako dobro igra ovaj igrač. Hvala Bogu što sam ga kupio. Kupite Osorija. 650 najmanje košta. Ocena oko... Kuvas. Kupite i Kuvas, on je baš dobar driblač. Vidite i sami. A, kako je udario? A nema veze. Promašaj. Čaša za malo da padne. To, kako se odbranio ovaj lik. Udario samog svog, jel ovo istina? Ne, jeste vidjeli kakav... Ajde, šut za kraj. A nema veze. Bar me Janja, ali ja izgubio jednog igrača. Inače... Idemo kreći. Nedo napada Banadelija. Banadeli, ne. Banadeli, da. Kako ga dribla, bre. Opal. Faul. Za koliko, nema veze.
Pišite mi u komentare kako ja ću da šutnem. Jer ja ne znam, tako sam pre 2 dana počeo da igram ovu igricu, baš je zaleđujuće. Kao FIFA, samo što je FIFA Mobile. Ajde, brže. Ovo jeste FIFA. Ovo je isto kao FIFA, samo što je slika malo mutnije, pa ne znam se. Gledajte ljudi ovo. Ide brzo, ide najbrže što može. Ide brzo. Inače ovo je crtani sunđer Bob na mom televizoru. Sad je 9 i nešto sati, ja snimam. Bonaventura. A šta? Gdje je ovaj lik šutnuo? Ljudi, nikad ne šutirajte ovako. I onda ćete znati da nikad ne treba da idete u fudbalere. Pišite mi u komentare ko ne zna, ko tako šutira, da ga banujem. Get. Naravno, zazam vas. Ne, ajde, bar da pobedim. Pobedit ću. Dobre, kako bre, ko je ovo? Bandinelli. Ako sam dobro izgovorim, ali nije bitno. Schalke će 100% da bude napolje iz lige, jer je Barcelona Neymar tim sprečio. Kako? Jeste vidjeli ono? Dobro, pa odbranio sam da ne bi zamislio na samom preskoču. I kraj utakmice, pobedili smo sa crvenim kartonom. Uspjeli smo, imamo 8055 golova. Sljedeći tim kog ćemo pobedimo, malo ću ja pričati s vama dok se ovo ne napuni. I možemo da kupimo nekog igrača, ajde. Over 80. Nova liga. Ajde tim, neki malo popularniji, ajde Barcelona. Jedno sad voljeni tim. Ovako prizor 8000. Može od 1000. Bros, ne. Možda sam nešto pogrešio. Ajde, možda neki drugi tim. Ajde. Premier League. Ajmo Manchester United. Nema ništa, nema veze. Sada ćemo da vidimo da li se ovo napravilo za 2 minuta, da ostrpiti. Sada, čekaj, samo nešto vidim. Ne idemo na take mode. Ne, istrašit ću onda ovo i onda neću moći da igram. Ne, nova, znam, ovo je fenomentastična. Klub Kajmon. Ne, 2,8 ne košta. 2, dobro, ni 8 ne košta mnogo. Koul.
Kojinca, ovaj najviše kojinca da. Idemo ovaj. Golmani, ovo mora. 23 sata će se makne. Moramo opet kada se ovo. Znači sljedeći igram protiv Borussia Dortmund. Protiv koga sljedeće. RB Leipzig, Kol, da idemo dalje. Mglada Back, Bayern München, Mainz, Leverkusen, Halle, Freiburg opet, Wolfsburg, Bremen, kako ti je počeo za njega, Hamburger. Evo ga, za 55 sekundi, to su malo bakne, znaš ono kad vozač ide po pivo pa kaže, po pivo ide. I sad, ono kaže, ko kad moj tata šalje po netu za pivo, on kaže, po vodu ide, mama mu kaže, nikako po vodu dođe. Vidite nešto sa kanala Iđo. Pa da li bismo mogli da gledamo to? Ne, danas ćemo da igramo ovo. Pa možda su neke dobre vesti, ali baš nas briga. Ajmo mi za 10 sekundi da krenemo. Idemo 2, 1. Fouli, idemo bre, uspjeli smo, dobili smo. Idemo na utakmicu. Ajde bre, idemo sa mojim najboljim timom. Uživo sa kanala Iđo. Zašto sada? Inače sada je Bonaventura, kako ja zovem igrač. Borussia Dortmund. Trebao sam da proverim da li igra Roy s njima. Nas je igrao protiv Bayera. Imali su Lewandowskog, Riberija, sve njih. Ima Reus. Moj brat ga zove Reus. A Royce. Jeste vidjeli kao? Ovo nije bio faul, majke, ovo bi ja dao crveni. Možda sam preterao sa faulovi. Jeste vidjeli onaj dribling, brate? Ojoj, kakav šut. Inače šutat ću da stavim više klipova.